Veliki problem biti poznat. Šta? Odlazi? Ako si došao da me ismevaš. Opa, mislio sam da ćeš biti sumorniji. Zbog karme? Ne, to je bilo ranije. Samo ne znam kako da se ponašam. Ili šta bi trebalo da radim. Prema onom što smo naučili, obojica smo već 80% odscukirani. Posebno što se kod tebe njegovi podaci izvlače iz tvoje karme. Ako se to završi, trenutak kad prestaneš da budeš milošiki nosilac, Tiboru, to ćeš nestati negde, a on će uživati u tvom telu. Baš napeto, kao da sam u košmaru. Sjetio sam se nečega što bi mogao da probaš. Zašto ne spremiš svog nosioca, tako što ćeš dati karmu nekom drugom? Ovo je samo hipotetički, ali ako milošiki ponovo živi i desi se da nestaneš, da si imao svog nosioca negde, možda bi mogao da ga upotrebiš, da se vratiš. Opasna teorija. Sem toga, ako bi dao karmu i nađem nosioca, to znači da moram da žrtvujem nekoga, zar ne? Nema šanse. Ne brini za to, već imam nekog ko bi bio savršen. Njegovo ime je Kod. Još jedan koji je preživeo Džigenov ritual.